U porodičnoj kući u Vojki, u čijoj blizini se nalazimo, pronađeno je beživotno telo tek rođene bebe. Rezultati obdukcije i dalje istrage pokazat će da li je u pitanju svirepo krivično delo čedomorstvo ili je beba rođena mrtva. Kako nezvanično saznajemo, lekari hitne pomoći su telo beživotne bebe pronašli u kupatilu porodične kuće istog dana kada je beba i rođena. Vojčani ističu da nisu ni znali da je njihova meštanka bila u drugom stanju. Pristojna porodica, sve normalno, sa šta se to sve desilo, Bog zna. Kako je moguće da niko od komšija nije primetio da je u drugom stanju? Pa otkud ja znam šta sad mlađi rade, ukrivaju to, ja ne znam to ništa, oblače nešto široko. Ja nisam gledao, počnem prikrasno. Pa čuli da je da ubijena, ali ta ja znam, ne znam, nije ta je. Prema navodima meštana Vojke, pretpostavlja se da se 36-godišnja Vojčanka T.J. porodila 24. aprila. Nedugo zatim beživotno novorođenče pronašla je ekipa hitne pomoći i pripadnici policije koji su izvršili uviđaj i majku bebe prevezli u kliničko-bolnički centar u Zemun. Prema nezvaničnim saznanjima, u toku dana izvršena je obdukcija koja će pokazati uzrok smrti bebe stare svega nekoliko sati, a očekuje se i zvanično saopštenje policijske uprave u Sremskoj Mitrovici.